Sam poziv žena vozač tramvaja meni je onako baš bio izazov da krenem. Ja sam se profesionalno bavila sportom, trenirala sam atletiku, bila sam reprezentativac, državni rekorder sam. Posle sam radila u biblioteci 10 godina, zbog te neke prekvalifikacije krenula sam da vozim tramvaj. Ćerka je bila ta koja me najviše podržavala i pre to mnogo manje bilo i ređe moglo da se vidi ovaj žena vozač tramvaja, ali sad ima dosta više. Pozitivni su komentari, moram da priznam. Uglavnom deca su ta koja su oduševljena. Ili svirnem ili mi mahne. Pa ja volim svoj posao. Posao kao i svaki drugi na svoj način je težak. Kad nešto volite, kad radite, nije teško.